Meni mnogo znači da ste svi svojim prisustvom pokazali da verujete, da ono za što su me optužili nema veze sa istinom. Istina je uvek bila samo jedna. Čitav svoj život živeo sam na Kosovu i Metohiji i trudio se da pomognem opstanku našeg naroda ovde. Znam, mnogi su me optuživali da sam previše tolerantan, da sam spreman na kompromis, da bih uradio sve da naš suživot ovde bude moguć bez mržnje, bez agresije, bez gledanja preko nišana. I nisu to svi pozdravljali. Mislio sam, tako su nas vaspitavali, da svaki čovek je čovek. Ako smo već prinuđeni da živimo zajedno, moramo i naći način da to bude u miru i na zadovoljstvo svih. Verovao sam da radim pravu stvar i verovao sam da to i drugi vide i da umeju da cene. To je moja krivica. Ove 2 godine bile su večnost, ali me to nije slomilo, ni promenilo. Nikada, ali nikada neću otići sa Kosova i Metohije. Neću ni dozvoliti da me oteraju kolika god bude cena. Ali još moram izdržati ovu politički motivisanu torturu. Zbog svoje porodice, zbog svojih sinova, koje sam učio da vole i brane svoje. Jer ima stvari koje su svete. Moram zbog sebe, jer ako pokleknem, priznaću im da su jači od svega u što sam verovao. Hvala vam još jednom što ste tu, što dajete snagu i meni i mojima, pa ne može ovo zlo navek trajati. Jednom će valjda i pravde biti.